imali smo dosta programa. Krenuli smo, ako se sećate, amateri u svome gradu, gde su se predstavile naše folklorne sekcije, gde se predstavio naš kor. To je bio prvi koncert ovde na Trgu. Posle toga smo imali koncert kora na Tvrđevi, koji je takođe bio dobar i dobro posećen. Zatim smo imali koncert klasične muzike, koji je doduše jedan od retkih stvari koje smo ove godine imali, smo problema oko organizacije zbog toga što je pala kiša, pa smo morali da ga prebacimo iz Tvrđeve da bude ovde u Domu kulture, pa pošto je nastavila kiša da pada, nestalo struje i morali smo da ga odložimo za naredni dan, tako da je bio ovde na Trgu ispred Doma kulture i taj koncert klasične muzike, koji je zaista bio interesantan. Šteta što taj koncert nije gledalo možda više ljudi nego što je bilo tada na Trgu. Zatim smo imali tri dana koncerata na Tvrđavi, ničim izazvan, Artan Lili, Nikola Rokvić, Negativ, da ne zaboravimo Negativ. Tri koncerta koje su zaista bila više nego solidno posećena. Ulaz je bio besplatan kao i za ostale programe tokom pirotskog leta. Zaista možemo da budemo ponosni na to, zato što smo zahvaljujući i razumevanju gradske uprave i naravno budžetu koji smo imali za pirotsko leto uspeli da sve te programe organizujemo da budu besplatni. Posle toga smo krenuli sa dečijim igraonicama, odnosno sa dečijim programima, pa smo imali tri programa na Tvrđavi dečijih, imali smo lutkarsku predstavu, imali smo dečiji kabare, imali smo akrobate, crtanje po licu i tako dalje. Zatim smo napravili jednu malu pauzu, pa smo avgusta krenuli sa magičnim šovom Igora Trifunova, mađioničar znači, pa smo imali još dve dečije predstave. Zatim je počela mini letni sajam knjiga ovde na Trgu i imali smo naravno i međunarodni folklorni festival. Zaista mogu da se zahvalim gostima koji su bili ove godine na međunarodnom folklornom festivalu. Imali smo dva inostrana ansambla, imali smo pet naših ansambala, naravno za ansambla Doma kulture. Zaista je bilo teško organizovati uopšte međunarodni folklorni festival zbog ove situacije, a pogotovo je bilo teško ovim ljudima koji su dolazili iz inostranstva da smognu snagi i naravno da nađu novca da isfinansiraju putovanje. Trajao je dva dana, ali u svakom slučaju mi smo više nego zadovoljni što smo uspeli da ga održimo, kažem, za razliku od prošle godine. I verujem da ćemo naredne godine da se vratimo na ono što kako je bilo i prethodnih godina. 16. je bio po redu, imali smo preko 200 učesnika na sceni tokom dva dana. Imali smo ove naše ansamble koji su dolazili na pojedno veče, tako da zaista mislim da je naša publika bila više nego zadovoljna, vidio si po broju ljudi koji su bili na Trgu. Takođe smo imali besplatne bioskopske projekcije, imali smo tri crtana filma, imali smo jedan domaći film. I na kraju, možda i neplanirano, onog dana kad smo zatvarali mini sajam knjiga 48. imali smo i koncert ansambla Venac iz Gračanice. Oni su nekako, da kažem, imali smo sreće da im otkažu na nekom drugom mestu, pa su pitali da li mogu da dođu kod nas i bili su ovdje kod nas. Tako da kažem, zaista možemo da budemo zadovoljni i tim programom koji smo ovako dobili i besplatno i interesantan je bio program.